mislim da ne postoji bolji uvod za priču koja sledi. Meni su se pridružili Aleksandra Kostadinović, autor projekta Tajna Srbije. Dobar dan, Aleksandra, i dobrodošli u emisiju za Beograd. Bolje vas našla, hvala. Zatim druga dama, eto tako, da idemo, dečka ćemo ostaviti za kraj, Lidija Ručnov, čuvar Tajne obrazovanja Srbije. Dobar dan i vama. Dobar dan, hvala. I dobrodošli u emisiju za Beograd. I Luka Tešanović, čuvar Tajne tradicije Srbije iz folklornog društva Sveti Đorđe. Dobar dan, Luka, i tebi. Bolje vas našla. Evo, ja bih nekako krenula od Aleksandre, koja će da nam malo onako približi šta je zapravo projekat Tajna Srbije i šta smo imali priliku da vidimo, odnosno naši gledalci. Pa Tajna Srbije od samog početka, od iznenadnog plesa na aerodromu Nikola Tesla prošle godine u leto, ima misiju da zapravo u fokus stavi najvrednije iz Srbije. I eto, danas mi je posebno zadovoljstvo i čast da imamo dve velike vrednosti u Srbiji sa nama, Lidija Ručnov kao predstavnik čuvara tajne obrazovanja i Luka kao čuvar tajne tradicije Srbije, jer mi se čini da nekako prečesto zaboravimo koliko vredimo i koliko su vrednosti Srbije veoma važne i zapravo treba nijednog sekunda da ih ne zaboravimo. U subotu smo trijumfovali, iz cele Srbije su se kulturno-umetnička društva, mladi ljudi koji čuvaju tradiciju Srbije, zahvaljujući pre svega Svetom Đorđu i kulturno-umetničkom društvu Dukat iz Kragujevca, zaista su se okupile nošnje iz cele Srbije i mi smo se borili da oborimo svetski rekord u broj ljudi koji pleše srpski narodni ples. I uspeli ste u tome. I uspeli smo u tome, oborili smo rekord. Prethodni rekord je bio 250 ljudi, a mi smo ga oborili sa 252. Ali smo ga oborili. Oborili ste, da, računa se svakako. I u sportu se i milimetri mere. Tako je, u pravu ste. Evo, i vas da pitam negde, pretpostavljam da vam je drago i da ste ponosni što ste deo čitave ove manifestacije. Koliko je bilo zapravo teško prići svemu tome i organizovati na jedan način čitavu manifestaciju? Da, ja sam jako ponosna i zahvalna Aleksandri na pozivu. Samo ćete malo mikrofon bliže sebi. Na pozivu. I to što je škola Vladislav Petković Dis i osnovna škola i gimnazija učestvovala i bila deo ovog projekta. Zaista mislim da imamo šta da pokažemo tajnovito u Srbiji, a kada je reč o deci, tu zaista imamo obilje uspešnih mladih ljudi. U školi se naravno trudimo da tu tajnu otkrijemo svakom roditelju i svakom đaku, jer je svako dete u nekoj oblasti uspešno. Bilo da se radi o matematici ili plesu ili muzici, dakle potpuno je nebitno, važno je da detetu i roditelju otkrijemo u čemu je to dete uspešno. Aleksandrin projekat je naravno praćen od nas iz škole jer smo bili pozvani i svesrdno smo učestvovali u tome da predstavimo svetu da u Srbiji postoji tajna uspeha, a to pokazuju naši sportisti, naša deca na takmičenjima i zaista se trudimo u DIS-u da svakodnevno otkrivamo, imamo takmičare, imamo sjajno uspešnu decu i ponosni smo na njih. Da, ja moram da kažem, daćete mikrofon Luki, da sam i sama igrala folklor 12 godina i da nekako je važilo da su najlepše devojke i najlepši momci upravo na folkloru, što je Luka i dokazao svojim prisustvom, je li tako? Hvala. Dobro. Reci mi, Luka, kakve su vaše impresije, obzirom na to da pretpostavljam da mnogo putujete i znam kako funkcioniše i čitava proba, pa sve do samog nastupa, ali pretpostavljam da je ovo bilo nešto posebno, nešto drugačije. Tako je, na prvom mestu i ja moram da se zahvalim gospođi Aleksandri, jer ako zaboravimo naše korene i našu tradiciju, onda ne možemo ništa da predstavimo svetu što je stvarno naš. Tako da sam poziv i svi ljudi koji su bili u narodnim nošnjama su to dokazali. Mi smo se vratili sa dve turne i bukvalno za 2-3 dana smo u razgovoru sa Aleksandrom sve uspeli da organizujemo i mojim igračima i verujem svim igračima koji su učestvovali u obaranju Ginisovog rekorda je bila čast da u tom momentu u našoj zemlji budemo svi za jednim ciljem, a to je da oborimo taj rekord.
Aleksandar, kakav je osjećaj gledati sve to i onako kada vidite sve te ljude, a znate šta je cilj i uspeli ste u njemu? Pa meni je najlepša slika bila zaista i puno srce mi je bilo kada sam videla tu raspevanu i šarenu Srbiju i te mlade ljude. I mislim da ukoliko svi obratimo pažnju i zaista u mlade ljude usadimo vrednost, kao što radi naša škola Vladislav Petković Disi, zato je čuvar tajne obrazovanja. Znači da od rane mladosti zapravo ne zaboravimo ovo što je Luka rekao i što Sveti Đorđe neguje, a to su prave naše vrednosti. U moru informacija današnjice, gde su uglavnom nekakve, da kažem, neke loše vesti ili ekonomske ili političke ili tako dalje, moramo da reflektore, što mi je veoma drago i što vaša televizija radi i prati misije Čuvara tajne, moramo da reflektore okrenemo ka pravim vrednostima. I meni je srce bilo puno da je cijela Srbija bila na Kalemegdanu. Srce mi je bilo puno da nas je podržao Košarkaški savez Srbije koji je čuvar tajne sporta i to je velika vrednost za nas. Puno mi je srce bilo što je aerodrom Nikola Tesla, čuvar tajne neba Srbije, podržao projekat. Roda kao čuvar tajne porodice Srbije. Dakle, TV Naša je čuvar tajne takođe, zato što nas pratite od početka. Dakle, ovde vidimo jednu divnu sinergiju, a to je da se i mediji, i brendovi, i kulturna društva, i škola, i gimnazija, i aerodrom udružuju u jednoj misiji koja treba zapravo da okrene reflektore na ono što najviše vredi kod nas i ne da se gordimo nekim stvarima koje zapravo nisu utemeljene, nego da se prisetimo onih stvari gde imamo zašto da se gordimo i da se osjećamo, ne mogu reći gordimo, ali da kažem da budemo ponosni što smo rasli i stasali u ovoj zemlji. I ono što želim da kažem, koreografija kojom smo borili svetski rekord se neslučajno zove Srpski ples pobede, gde opet jedno podsjećanje koje je gospodin profesor Bora Talevski iz baletske škole Luj Davičo specijalno napravio za ovu priliku i ovom prilikom mnogo hvala. Zašto Srpski ples pobede? Zato što zapravo mi imamo kao narod karakteristiku da duhom pobeđujemo. I zato su naši sportisti neretko najbolji i zato su naša deca, kao što je rekla Lidija, veoma bistra, uspešna i ako se prisetimo najboljih vrednosti, onda ćemo zapravo moći da sprovedemo misiju da i javnost koja je možda malo poljuljana i da kažem više na neki način ne veruje u dobro punim srcem, ako smo u toj misiji zapravo svi će se okrenuti pravim stvarima. Da, Lidija, čini mi se da nekako, evo vi ste, Aleksandra, pomenuli medije i čini mi se da nikada na naslovnoj strani nekih dnevnih novina nisam videla da je neko kulturno-umetničko društvo osvojilo prvo, drugo, treće mesto. Idemo i na svetska takmičenja, postoje naravno i takmičenje u našoj državi. To se do sada nije desilo. Kako to komentarišete? Pa ja bih volela, zaista predlažem onako i vi kao televizija to pratite i mi već gostujemo kod vas. Mislim da je veoma važno da počnemo da slavimo uspeh i da negujemo uspeh i da se radujemo uspehu i da naše novine najčešće na naslovnim stranama imaju uspešnog fizičara, dete koje osvojilo na olimpijadi matematičkoj ili iz fizike neku nagradu ili kulturno-umetničko društvo i njihove zaista su, ja ih pratim i osvajaju fantastične uspehe. I iza svakog njihovog nastupa, petominutnog, ili iza svakog nastupa takmičarskog koje traje sat i po ili dva, stoji ogroman rad. I mislim da to treba da počne da se slavi u smislu da se objavljuje u medijima i da se ta deca zaista pojavljuju. Jer uspeh je infektivna stvar. Mislim da možemo svu decu inficirati radom i uspehom ukoliko počnemo da negujemo i da taj uspeh ističemo. Previše je, čini mi se, loših vesti. Naši mališani i đaci se raduju da njihovi drugari i oni sami učestvuju u takmičenjima. Da, čini mi se da se mnogo žalimo na to. Žalimo se kako nam deca su nam usmerena na jedne ili druge stvari, ali zapravo i ne mogu da budu usmerena na prave stvari, jer nema dovoljno prostora. Ali naravno, onaj ko želi da ima volje, ima i načine. Ali tako, Luka, evo ti ćeš da možda negde i razbiješ predrasude kada je folklor u pitanju i kada su u pitanju narodne igre.
obzirom na to da često devojčice se i tekako odlučuju to nekako još od malih nogu, ali dečaci već malo teže. Pretpostavljam da možeš da im kažeš kako izgledaju zapravo vaša druženja, gde ste sve putovali, šta ste, koje ste nagrade osvajali? Pa za bilo kog folkloraša nema lepše stvari nego kada naša zastava bude na značajnim mestima, kao što smo mi to radili na festivalima u Katru, Kanarskim ostrvima, Italija, Francuska, Španija, dugačak je spisak i veliki broj nagrada. Ono što je za nas najveći uspeh je snaga kolektiva. To je ono što krasi folklor i to svi znaju da kada upišete dete na folklor, da je to jedan zdrav kolektiv gde nema problema koje danas, nažalost, susrećemo kako u medijima, tako i baš onako u realnom životu. Jeste. Ono što je za dečake prednost, to je da su uvek potrebni. Hvala Bogu, mi ih imamo u društvu dosta i radimo dosta. Naravno, od septembra vršimo upis kao i svi, ali ono što je prednost ne samo za dečake, nego i za devojčice, je to što će srpski opanak da se vidi ne samo kod nas, nego i širom sveta i ta energija, ti osmesi i ono što mi predstavljamo, mislim da nemaju cenu. Da, ja sam zaista onako odirnuta i emotivno vezana za čitavu ovu priču, jer sam i sama doživjela to i zaista svaka vam čast na ovakvoj ideji. Postoji li neki dalji plan za samu organizaciju? Nestajete, pretpostavljam. Ne, nećemo stati. Mi smo zaista iznenađeni do koje mere i to je opet dokaz da kada sa javnošću podelite nešto lepo i plemenito, onda vam oni uzvrate još lepše i više. Tako da mi imamo obave da nastavimo. Svaki naš novi projekat je tajna. Svaka tajna je jedna vrednost Srbije. Ali ja ću evo otkriti TV našu sledeću tajnu zato što nas pratite od samog početka i zato što smo uvek vaši gosti, znači premijerno u emisiji za Beograd. Hvala. Naša sledeća tajna je tajna heroja Srbije. I želimo, posle ovog svetskog rekorda, i moram da kažem, jako se dobro osjećamo kao šampioni sveta, makar u jednoj disciplini, sledeće što želimo da slavimo, to su heroji Srbije, zato što nam trebaju pravi uzori, tako da ćemo opet zajedno sa našim čuvarima tajne obrazovanja izabrati decu koja su šampioni i heroji u svojim disciplinama i tu će nam biti, da kažem, velika pomoć i stručni konsultant Lidija Ručnov. Onda će nam Luka pomoći da izaberemo naše heroje, najbolje plesače i čuvare tradicije, takođe sportiste, znači one koji su osvojili neosporan rezultat sa ciljem da izaberemo prvi put heroja godine. A onda da probamo da napravimo tradiciju od toga i da svake godine biramo heroja i heroinu da bi ova deca znala na koga se ugledaju. I kada otkriju da je heroj zapravo plivao u ledenom bazenu, da se preslačio u autobusu i šminkao, da je učio kako se zove, dobro, kod nas u školi su lepi uslovi, ali na takmičenju se dešava i da nema spavanja, onda ćemo demistifikovati tu priču da treba odmah da uđemo u dobre automobile i da odmah treba da budemo puni nekakvih materijalnih prerogativa, jer suština vrednosti je srce i suština vrednosti je duša i vredite onoliko koliko možete u duši da ponesete. Evo, imamo danas svedoke za to da nije njih bilo, ne bi osvojili još jedan trijumf za Srbiju, ne bi rekli da smo, ne bi mogli da kažemo smo prvaci sveta u disciplini srpski ples pobede i zato želimo da cela Srbija igra srpski ples pobede, tako da sledeći naš događaj će biti heroji Srbije. I mi ćemo se svakako videti i tom prilikom. Ja vam još jednom od srca čestitam i hvala vam na ovim divnim rečima koji ste uputili našim gledalcima. Hvala vama. Veliko nam je zadovoljstvo uvek kad smo kod vas. Videćemo se opet. Videćemo se.